Gde još možemo čitati o Zoharu? Ti imaš sajt, imamo i Puls magazin, tako da... Da. Reci mi, kako je ta ideja krenula? Da, to su dva mesta na internetu gde može da se nađe dosta toga vezano za Zohar i generalno jevrijski misticizam. Puls magazin, to je magazin koji je jedan moj prijatelj pokrenuo, Boban Savković. Ja nisam od početka bio tamo aktivan, to je par godina funkcionisalo dok ja, sticam okolnosti, nisam došao do tog magazina i objavio nekih par svojih tekstova tamo. Sticam okolnosti, upoznao se sa njim, postali smo prijatelji, ja sam se uključio u rad sajta i evo već više od 10 godina ja sam tu jedan od urednika Pulsa i prosto nas dvojica održavamo taj sajt živim i razvijamo ga dalje. I ono što je specifično za Puls je to što to je jedan rasadnik alternativnih pristupa temama koje nas okružuju. Znači, tamo mi nećete naći ništa vezano za svakodnevnu politiku. Ima i političkih tekstova, naravno. Ali nema ih iz ugla svakodnevnici, onako obojenih nekom vrstom opredeljenja, nego prosto se trudimo da damo jedan alternativni ugao gledanja na sve to. Samim tim imamo i teme koje se tiču jevrijskog misticizma, gde moja malenkost, ja se to trudim da tu prenesem neke teme koje mogu da budu interesantne ljudima, ali opet pazim da to ne ide previše u neku dubiozu, jer znam da to... Tanka je granica između toga šta je ljudima interesantno i šta je ljudima dosadno. Ja sam tu malo pesimističan po pitanju Zohara, to znaju svi sa kojima ja ovde radim, da ja Zohar vidim kao jedno vrlo dosadno štivo, koje nema neku perspektivu za masovnu prodaju i samim tim ne može da bude preterano isplativo, baš zato što je usko vezano za jevrijsku veru. Ali iz toga što je usko vezano za jevrijsku veru, ja se trudim da određene teme odatle izvučem i da probam da ih popularizujem, mislim pogrešno reč popularizujem, ne popularizujem ih, nego prosto ih predstavljam ljudima na možda jedan malo pitkiji način. Gde ću da se potrudim da neke stvari malo dublje objasnim, da to ne bude neka previše tabula rasa. Ali to je u stvari suština Puls magazina, da se određene teme provuku i da budu dostupnije ljudima i onda na Pulsu mi imamo određene delove Zohara. Svaki tom Zohara koji izađe, mi imamo uvodnih 20 stihova tamo predstavljenih i onda svako ko kupi knjigu može da, pre nego što je kupi, da vidi kako izgleda, na primjer, tekst u Zoharu, da prosto na osnovu toga odluči da li je to za njega ili nije. Ali da, Puls eto služi jednoj takvoj svrsi.